Nagradu za najlepši štand na ovogodišnjem Gastro Sremu odnelo je seosko-turističko domaćinstvo Gačića Magaza iz Bogatića. Najslađi kolač umesile su žene iz Novobanovačkog udruženja Mimoza, a najlepši slani napravile su dame iz udruženja Pazovačkih žena pri skudu Hero Janko Čmelik. Svečanim proglašenjem najboljih završen je 7. Gastro Srem. One koje je probao, ne može da ne proba ponovo i ponovo i ponovo, jer je to zaista jedinstven kolač. Sama ta nadlaska je jako fina, vazdušasta, ukusno testo, sir od gore, malo posoljeno, vrhunski. Sa 80. kusur proizvoda, s obzirom da nam je Srbija ciljna grupa, tu smo na domaćem tržištu, ćirilična su pisma, upotrebljava na svakog proizvoda. Stari naši autohtone sorte su pretočene u ove proizvode, tako da je to neka priča objedinila sve to i mislim da je to odlučilo. Ovo je posebna štrudla koju ja pravim, to je bejgel ili mađarska štrudla i verovatno je zato, pošto je jedinstvena. Po čemu je posebna? Posebna je zato što se pravi sa puterom. Ne pravi se klasično kiselo testo, nego sa puterom. Ljudi su svim čulima uživali u zvucima, bojama, ukusima i mirisima koji su dopirali sa štandova rekordnih 80 izlagača. Je li istina da se vrući čvarci najbolje prodaje? Pa ja mislim po mirisu da mušterije dođu samo čvarke da kupe danas ovdje. Jel kupe još nešto pored čvarka? Pa kupe, ali najviše čvarke. Najviše čvarke. I stalno pristižu vrući? Kako se potroši, tako nam stiže vruć. Evo, ovo je mušterija najmlađa. Jel voliš čvarke da jedeš? Volim, čvarci su pravi domaći. Evo, izvoli, probaj. Ajde, probaj da čujemo kakav je. Ovo je isto dovoljno. Je lepo? Dobar je. Mi pravimo kolač sa višnjama, žuti kolač sa višnjama i staropazovačke kifle. Možemo se pohvalimo da osim crnog ili crvenog, kako ga neki zove, osim koji rade svi, belo koje rade i druge naše kolege, jedini smo ili smo jedni od jako retki koji rade roze bermet. To kod ljudi koji poznaju bermet, koji vole bermet, izaziva određenu pažnju i nama je to drago. Probaju, pa ponešto i kupe. Ovaj deo ovde mnogo je više ljudi, mnogo više izlagača, mnogo više posetilaca, tako da mislim da je ono... Da li ste zadovoljni prodaju? Da, okej. Okay. Ok, mnogo ljudi iz Banovaca, recimo, koji nisu ni znali da se mi time bavimo, evo sad su saznali, tu je bila prilika, tako da eto, ima koristi. Osvrnućemo se i na drugi dan Gastro Srema, koji je također bio rekordan po broju posetilaca, kao i prvi i treći. Ljudi su dolazili iz čitavih krajeva Srbije da osete duh Srema. Ste kupili neke proizvode, vidim, na stolu čvarci? Jesmo, čvarke, kobasicu, te probali smo tamo neko vino, sokiće. Ove mlađe generacije, pošto su mi dijabetičari, pa ne smemo, probaju kolače i tako. Kakvi su čvarci? Odlični, vrući. Ovde je božanstveno, prijatno. Vidite šta se mladih ljudi skupilo. Koliko mlade, male dečice, mladih ljudi porodično izašli, baš mi je prijatno i baš se radujem. Divno je, svakako je divno. Vidi se da ovde ima puno ljudi i da su svi prezadovoljni. Ovo je nešto što treba opštini Stara Pazova. Ste kupili neke proizvode, ste nešto probali? Naravno, čvarci, štrudle domaće i tako. Jesam nešto probala i nešto sam kupila. Šta ste kupili? Šunku i kulin. Pretpostavljam da ste svaki put do sada dolazili. Pa jesmo, samo kako da... Kako vam se čini ova organizacija? Super, super. Ni najmlađi nisu bili zapostavljeni, te su posljednjeg dana uživali u dvosatnom programu uz zabavne animatore koji su držali pažnju čak i odraslima. Na kraju potvrđujemo da je 7. Gastro Srem ispunio očekivanja i dao zadatak organizatorima, opštini Stara Pazova i turističkoj organizaciji, da i sledeće godine pokušaju da nadmaše ovogodišnji i podstaknu još više izlagača da dođu i upotpune naš lepi Srem.